Evo, mi smo prisustvovali prezentaciji dva, kao što ste vi rekli, izuzetno važna strateška projekta za naš grad. To je razvoj hotelskog kompleksa na nekadašnjem mestu planinarskog doma ili hotela Stara i obnovu i razvoj čak i u mnogo većem obimu nego što smo mi mislili bivše farme Bele Voda, sada farme Evi Amanet. Ja mislim da mi u Pirotu nismo još svesni svih pozitivnih implikacija ova dva projekta. Mi iz lokalne samouprave smo spremni potpuno da podržimo sve što je u našoj ingerenciji, našoj moći da ova dva projekta uspeju. Ono što se na početku možda čini da nisu u vezi hotelski kompleks gde se zamišlja sportsko-rekreativni centar, gde se zamišlja da osim spa i otvorenog i zatvorenog kompleksa za bavljanje sportom, nešto ne funkcioniše sa farmom, ipak su to dva vrlo kompatibilna projekta, potrebna je zdrava hrana, promocija turizma, zdrav način života. Na farmi su, pored proizvodnje hrane, planirali i razne turističke potencijale, dakle ja im želim svu sreću. Koliko sam razumeo, ovde ulažu ne samo novac, nego i svoje živote, jer su opredeljeni da ovde žive. Nekako su došli do Pirota sticajem pozitivnih okolnosti, ja sam vrlo zadovoljan da jedan veliki košarkaš kao što je Nikola Mirotić, jedna porodica Crne Gore, da dođu ovde, da razvijaju svoje poslove koji vrede više miliona eura, nećemo sad baš u novcu da pričamo, ali vidjet ćete kroz prezentaciju koja će vam biti dostavljena šta je sve planirano i koliko je to zaista velikom obimu i koliko je značajno za Pirot u svakom pogledu.